vitamini mi nisu stigli, ne obraćam se nikome konkretno da ne bismo svi bili kažnjeni. Kažem produkciji, verovatno će stići, možda nisu ni poslati, ne znam šta se dešava. Što se mene tiče, da svi za sto, da vi sedite za sto. Ne mogu da sedim na ćošak dole. Kako da sedim na ćošak? Ajde, ja da sedim ovako za sastanak, ovako. Tebe niko nije spomenula. Nije me spomenula, ja da mogu da sedim za sto, sjedim. Dobro, u pismu piše svi za stolom. Imam pitanje, ja bih da se vratim na igru za gospodina Duška. Izvolite, mandar. Dobar dan, gospodine Duško. Dobar dan, si gledao. S obzirom da sam čula priču od nekih zadrugara, ne bih htjela da je imenujem iz razloga što je to neko meni poverio tajnu, rekao u poverenju, da je Andrijana na početku realitija bila sa Markom Zecom, ako se ne varam. Ja ne znam ni ko je taj dečko. Pa s obzirom, da li mislite da sa Macom nisam u dobrim odnosima i dalje to odmah da se razreši, da ne ispade da ja nju branim nešto i bilo što šta slično? Da li mislite da Maci niste dali povoda za nešto više od drugarstva, da niste sedali na njenom krevetu i da niste pričali sa njom, da ona nije shvatila to vaše... tu vašu bliskost flertovanjem, udvaranje, jer svako shvati na neki način. I da li mislite da je u redu da morališete Maci, jer imate četvoro dece, jedno vam je u realitiju, mislim da imate kime da se pozabavite, jer ste takođe, da li mislite da niste konkretno dali povoda Maci ni za šta osim za drugarstvo? Samim tim što ste komentarisali njen fizički izgled, rekli ste da je slatka, vi znate da Maca voli starije muškarce, volila je oženjene, vi ste slobodni, nije velika razlika. Moj tip muškarca je biznismen koji nema decu i ovaj koji... Dobro, koji nije nikad bio oženjen, a to sigurno nije. Dobro, postavila sam njemu pitanje. Evidentno je da je Duško pokazao neki vid. Evidentno je da je Duško pokazao, da si ti pokazala neki vid, kako bih mogla to da prokomentarišem, zaljubljenosti u Dušana, u Duška, flertovanja, tako reći. I onda kada je trebalo, onda nastavi to flertovanje. To je se igra, odmah da ti kažem. Pa dobro, da li si se igrala ili si mislila ozbiljno, ja ne znam. Niti želim da procenim, mislim da se nisi igrala. Sa Maršom pričaš, ja sa Duškom. Sa Duškom. Dobro. Da, još 15 minuta će biti. A ti ako žuriš negdje, izađe napolje. Da li mislite da niste Maci dali povoda i da li mislite da ako ste započeli nešto... Tad Jacksona, verovatno bi rekli da sam i njemu se udvarao i da imam LGBT shvatanje života, što ne bi bila istina. Šta je istina? Kao što sam i rekao kad sam došao, seo sam pored Mace, jer je ona bila jedna od retkih koja me pohvalila, a da ja nisam bio tu. Ali ipak je pohvalila vaš fizički izgled. Da, da, pa ja sam pohvalio njen. Pa, šta to znači? A pohvalio sam i tvoj. Pa i šta to znači? Šta to znači? Ja sam u suštini laskav čovjek i volim i kad meni neko laska, volim i ja da ljudima laskam, jer ne vidim u tome ništa loše. Udvaranje moje uopšte ne izgleda tako na način na koji ste ga vi doživjeli. Dobro, ma sam shvatila tako, ja nisam shvatila. Da razjasnimo jednu stvar. Ja sam seo pored Mace iz tih razloga koje sam objasnio. Pitam vas jer sam bila očevidac i slušao s vaše svađe. Okej, pa nismo se mi svađali, nisam ja Maci jednu ružnu riječ rekao. Znači, stvarno nisam, niti sam rekao da ona bila... Sukob mišljenja, možemo tako. Ništa ja njoj nisam rekao. Ja, znači... Da, ali si teo da me poniziš. Ali Maca rekla, citira matrijarcu. Na nivou na kome treba da budem, na kome sam ceo život, ja to njemu ću ostati. Znači, u tom smislu da sam se udvarao ja Maci, ako sam se udvarao Maci, onda sam se udvarao svakom ovde. Pa eto, nije korektno laskati. Laskavost i nije neka karakterna osobina koja je potrebna. To ime. Dobro, ajde. Pa neko može svakako da shvati. Cinsirati svakoj ženi ovde, a ne misliti to tako. Ja da bi shvatio da je čovjek džentlmen i da me pošta kao svoje dete. Neko shvata da je povoda za neko.